U komentarima od pre neki dan imao sam ne pitanje, nego sugestiju, odnosno mišljenje jedne gledateljke koja je, mislim, pogrešno shvatila, izvadila iz konteksta ili možda nije dovoljno duboko ušla u tematiku o kojoj sam govorio u video i donela je zaključak da ja u tom videu imam stav, da sam izrazio stav da je bolje da muškarci više cene žene koje se ne doteruju nego one koje su doterane i koje brinu o svom izgledu. Nekako je to malo izvađeno iz konteksta. Pa mi je to bio šlagvort da napravim ovaj video, da malo to razjasnim. Provlačila se ova tematika u više videa, recimo da li muškarci biraju atraktivnu ili skromnu ženu za suprugu, da li muškarci više vole kuvaricu ili zavodnicu, i to je jedan video, malo tako su naslovi zanimljivi. Uglavnom radi se o tome da li muškarci vole doterane žene, da budu s njima na duže. Znači, ne ono sad veče dva da se prikažu s njima, nego da budu na duže, da se ozbiljno zabavljaju ili da uđu u brak. Da li vole žene koje se stalno doteruju i čak napadno se doteruju, ili žene koje su, onako kad kažem skromne, ne mislim skromne po psihofizičkim kapacitetima, nego skromne u oblačenju, u nekom doterivanju, nenapadno se doteruju, više su prirodne. To sam hteo da kažem. E sad, da malo tu temu produbimo. Svako voli da vidi nešto lepo. Muškarac voli da vidi lepu ženu. A lepa žena može da bude našminkana, doterana i ona lepo izgleda. Ali iskusnom oku, znači iskusnom muškarcu koji je bio sa dosta žena. E zašto sad to pominjem da je bio sa dosta žena? Ne može muškarac koji je bio u životu sa 5, 6 ili 10 žena, ne može on da ima iskusno oko i da proceni šta je kvalitet, šta nije. Ima, ajde da kažemo, više tipova muškaraca. Ima oni koji su neki prosek je možda u životu da su bili prosečan muškarac, bude sa možda desetak žena, možda čak i manje. Oni koji malo više izlaze, kasnije se ožene, oni možda dođu do 30 do 50 žena u životu. Ali ima i malo ekstremnijih primera, ne tako često, ali ima, znači oni koji su se, da kažemo, posvetili tome, da im je to životni moto i da se druže sa ženama, mislim, u tom emotivnom, erotskom smislu, i oni jednostavno uživaju u tome. To im je smisao života. Oni, tu ima muškaraca koji su došli do nekoliko stotina žena da su bili u životu. I sad sigurno muškarac koji je bio sa dve, tri ili pet žena ne može da proceni isto kao onaj muškarac koji je bio sa 200, 300 ili više žena. Nije to samo stvar u broju, da ne vulgarizujemo. Jednostavno, kroz taj broj susreta sa različitim ženama, taj muškarac koji ima iskustva, njegovo oko navikne, znači njegov mozak, čim vidi ženu, on možda prepozna i koji je psihološki tip, bez obzira šta ona priča. Dovoljno je izraz lica njen da muškarac vidi. Dovoljno je da čuje preko telefona, a da je ne vidi. Dovoljno je da joj čuje glas. On već može da zna otprilike kako ona izgleda, da li izgleda lepo ili ne. Znači, iz mog iskustva mogu da kažem da negde u 70 do 80% slučajeva žena koja ima lep glas kad se čuje preko telefona, u 70% slučajeva lepo izgleda. Ona koja ima ružan glas,
odnosno ne lep glas, ona lošije i izgleda. To vam mogu reći iz iskustva. Fizički izgled je veoma bitan. I iskusnom oku muškarca ne može da promakne neki nedostaci ženini, čak i ako je maksimalno namontirana, da kažemo, sređena, doterana i sve. Primer, ako žena ima malo kraće noge u odnosu na telo, ona će to da izvuče štiklama. I mlađi muškarci, odnosno ne, da kažemo neiskusni muškarci, oni kad je vide, šta će ta žena da uradi? Evo, ja ću vam odmah reći iz prakse. Žena koja ima malo kraće noge u odnosu na telo i koja je niža, onda će da uzme ogromne štikle. Onda će preko tih štikli, recimo, da uzme neki dugačak mantil da se te štikle toliko i ne vide. Ili će imati neke, ili dužu suknju, ili će imati neke šire pantalone koje pokrivaju te štikle, tako da te štikle ne štrče odmah u prvi plan. I muškarac će imati iluziju da ona ima izuzetno duge noge. I da je veoma, i kad je vidi kao pojavu, neiskusan muškarac će reći, wow, koja žena. Međutim, ona je sad namontirana, ali kad se razmontira, kad skine štikle, kad skine veštačke trepavice, veštačke nokte, dobro, ne može da skine ovako upumpala usne i grudi, ali i to se iskusan muškarac može da primeti i da zamisli kako bi ona izgledala bez toga. Nažalost, imao sam iskustva ili na sreću, iskustva tipa uveče lepotica, a ujutru, ajde ne kažem katastrofa, ali razočaranje, i to vrlo kiselo. Kad se sva ta šminka skine, sve to kad se poskida, ta glamurozna frizura kad spadne, na šta se svede žena onda? Mislim, to važi i za muškarce, ali sad akcenat je na ženama. Na šta se ta žena svede? Na ono kako zaista izgleda u prirodi. Ne može se pobeći od onog kakvi ste prirodni. Dobro, mogu zubi da se poprave. Ajde, to ok. Može nešto da se ispopravlja, ali od prirode vi pobeći ne možete. Šminka. E sad, dolazimo do konkretnog odgovora, šta ja mislim o ženama koje se previše doteruju. Nemam ništa protiv toga da se žena dotera, da bude to sve upakovano kako treba i da to bude jedna skladna cjelina koja prija oku. I kad se vi pojavite s tom devojkom, ženom, negde u restoranu, kafiću, to vam imponuje. Ali, ako je to prenapadno, imao sam, da kažem, x takvih slučajeva, situacija. Zanimljivo je jedno, dva put, izaći s tom devojkom, prikazati se, ljudi kao drugi muškarci zavidno gledaju i druge devojke, ali ne uvek, ali ponekad sledi razočaranje kad se sva ta šminka skine. No, ja sad imam dovoljno iskustva da mogu da procenim, i kad vidim tako namontiranu ženu, ja znam otprilike kako ona izgleda bez šminke. Pa više ne upadam, što kaže, u te zamke. Mene impresionira, kao muškarca, impresionira me kad je neko prirodno, znate, kad kažu zdrava, prava devojka. Zdrav, prav, ne mora da bude super lepotica, ali da ima pravilne crte lica, pravilnu građu tela, i ništa tu ne treba ni da se oduzima ni dodaje. Da ima normalnu kilažu u odnosu na svoju visinu i da je normalne visine. Da nije nešto štrkljasta previsoka i da nije preniska. Zna se šta je normala. Šminka i preterano doterivanje služi ženama da prikriju nedostatke. Lepa žena, slažem se, ona će biti još lepša kad se dotera. Ali, šta sam ja u onom videu hteo da kažem, za šta me ova žena, odnosno gospođa, kritikovala, gledateljka?
Ona nije shvatila da sam ja teo da kažem da je naporno živeti sa ženom ili devojkom koja se preterano doteruje. Druga je stvar kad se vi povremeno nalazite, živi svako u svom stanu, pa se povremeno nalazite da izađete. I onda posle svako svojoj kući, recimo. Ali ako vi živite s takvom osobom koja je opterećena doterivanjem, koja provodi 2 do 3 sata dnevno, stavljajući pudere, zato što možda ima mitesere ili sitne potkožne bubuljice, primer, pa stavlja kao prst debelo pudera. Pa recimo, primer, ima tanku gornju ustu u odnosu recimo na donju, pa onda to izrazito karminiše da bi to bilo simetrično. Znači ima neke nedostatke i to prikriva. E sad zamislite vi da ta žena ili devojka i tokom dana i kad ne izlazi uvek bude našminkana i namontirana maksimalno, da nosi štikle, da uvek mora da ima sređenu frizuru, da je namirisana, čak i u kućnim uslovima. To za normalnog muškarca je neprihvatljivo. Recimo, meni se to ne bi dopalo. Ja kažem iskreno. Možda bi nekom manje iskusnom muškarcu, nekom mladiću, koji možda nije imao nešto puno devojaka, pa kad mu dođe tako namontirano, on bi uživao ceo dan da je gleda tako sređeno. Ali to meni deluje izveštačeno. To nije ona. Gledao sam na internetu transformacije. Bila neka kineskinja, čini mi se. Taj video ima, ne znam, milione gledanja. Ako ne i stotine miliona. Prvo je pokazala kako izgleda našminkana. Znači, izgleda fantastično. Znači, rekao bi čovek od 1 do 5, čista petica. Onda je počela da skida šminku. Kad je skinula šminku, izgledala je katastrofa. Znači, od te petice spala je jedva na 2, 2 i po. Verujte mi. Šta šminka može da uradi? A šminka je šarena laža. Šminka je šarena laža. To vam je slično kao bodybuilderi koji uzimaju nedozvoljena sredstva i pumpaju mišiće. Čak ima sad neko ulje specijalno koje se upumpa u mišić i vi dobijete volumen mišića za 2 dana, kao da ste vežbali 3 godine. Ali to nije pravi mišić, to je mišić napunjen uljem. E isto kao u usnu, kad uzmu žene pa stave hijaluron ili one filere, i to više nije prirodna usta. To je sve nešto izobličeno. Ajde, razumem, treba fizički nedostatak neki da se malo popravi, sigurno neće niko ići krezubav, nego će da napravi zube kako treba i to, ali preko dana biti maksimalno, to sad više, pazite, nije to sad više ni fizičko pitanje, pitanje izgleda, to je mentalno pitanje, pitanje psihe. Postavlja se pitanje ta žena koja je opterećena izgledom sobstvenim, bez obzira sad više da li je lepa ili nije, ako je ona opterećena sobstvenim izgledom, znači da je narcis, a to već u psihološkom domenu, to već nije dobro po vas, mislim, po muškarca koji živi s njom. Zato što je ona sebi centar sveta. Ona je narcis, ona je centar sveta sebi, samo gleda da bude što lepša, a taj muškarac kojim živi nije joj bitan. I zapamtite kad kažu, znate onu izreku, pa kaže ne doterujem se ja, kaže zbog drugih, ja se doterujem zbog sebe. Niko se ne doteruje zbog sebe. Ajde da ste na pustom ostrvu, da li bi se doterivali? Da nema nikog, da sami živite. Pa ne bi kosu oprali 3 meseca. Baš bi vas bilo briga. Žena koja se stalno doteruje, licka, ta želi da se svidi drugim muškarcima. To je znači 100% tako. Znam da će mnoge gospođe sad da graknu na mene, da to nije tako, ovo ono, međutim, ja imam suviše iskustva da bi mogu da menjam mišljenje, tek tako. Znam, znači iz ličnog iskustva, znam
te žene i devojke koje se stalno doteruju, znam kako razmišljaju. Znači, nije problem više u tom fizičkom doterivanju, nego u njihovom mentalnom sklopu. Meni one uopšte ne odgovaraju, to njihovo ponašanje, zato što je narcisoidno, zato što je izveštačeno i od takve osobe vi ne možete mnogo da očekujete u životu. Ona će vas na prvoj krivini će vam udariti lakat čim joj naiđe neko bolji. Zato što voli samo sebe. Eto, videli smo sad u još jednom primjeru kako preko nekog ponašanja i nekih fizičkih karakteristika koje možemo da opazimo vizuelno, možemo da proniknemo u tajne psihe nečije. Znači da možemo da vidimo kakav je karakter kao osoba. Eto, zato ja ne cenim previše osobe koje se non stop doteruju. Daleko od toga da treba biti zapušten, treba biti čist, uredan, zdrav, što kaže zdrav, prav. Možda neka diskretna šminka, malo da se nešto popravi ili da se pojača, ako je već nešto lepo, da bude još upečatljivije. Ali ono napadno preterivanje, i pogotovo ako nije u funkciji izlaska, nego ako je u funkciji običnog prepodneva ili popodneva, da devojka sedi, gleda televizor kući, i nema nikog, a ona je maksimalno doterana. Tu već nešto psihički nije u redu sa njom. To je moje mišljenje o toj tematici. Vi vaše mišljenje možete ostaviti u komentarima. Ne morate se sučeliti sa mnom, s mojim mišljenjem, nego možete se sučeliti međusobno da ostavi svako svoje mišljenje, a možda napravim i anketu u vezi toga. Sad sam napravio par anketa, pa možete glasati. Vrlo su zanimljiva pitanja, tako da tu će isto biti neke zanimacije u vezi toga. A što se tiče ovog videa, ako vam je bio zanimljiv, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo uskoro. Prijatno!